Bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Moj večerašnji gost je Mićko Ljubičić. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste došli. Hajmo na početku emisije se dogovorimo kako da vas predstavim. To je najteže pitanje meni, zato što kad su bili oni formulari na kojima piše šta ste po zanimanju, I onda mi je ostavio jednu crticu od 4 cm, a ja ne znam šta bi tu pre napisao. I onda sam prestao razmišljam na taj način kao šta sam, A ja sam počeo pišem zanima me puno toga. I to stane. U dva reda, ali stane i to. Eto, tako da, eto, kad bi morao baš da biram prvo šta bih u ovom trenutku, pa najradije se trenutno bavim onim satiričnim poslom. To mi je nekako faktički i najduže, osim ovog propagandnog dela posla, kojim se bavim već 37-8 godina, toliko otprilike se bavim i ovim komediografsko-satiričnim radom. Na internetu piše humorista, glumac, pisac, satiričar, marketing, stručnjak, pošto sad svi... Sad je ta reč stručnjak popularna. Ne, popularna je stručnjak. Da, tako, dajde da ne akcentujem. To je onaj pežorativni... Da. Ali pored toga da vas pitam ko ste, moram da vas pitam i kako ste. Je li 61. godina? Da, boga mi, sedma decenija načeta. Pa, s obzirom na to da su mnogi preci do pre 30-40 godina nisu ni doživeli te godine, sad se dobro osjećam. Mislim, večera sam okej, hvala Bogu, nadam se da ću izdržati. Barem i da predstavu, dobacim do predstave. Naša prva emisija bila je preko Skype-a. I od tada, kad god vas vidim i kad god uđem u ovaj studio, ja kažem I wish you were here. Neka vaš omiljeni band Pink Floyd. Pa mogu da kažem ono, swimming in a fishbowl year after year or decade after decade. Gde smo posle 30 godina? Jesmo li u toj kugli? U fishbowlu, a? Pa... Kad bi morao da tako baš sumiram 30 godina, ne znam tačno zašto 30, ali da kažem da je to, sad se kačimo za period višestranačkog parlamentarizma. Turbulentno vreme, ratovi, sankcije, bombardovanja, izbeglištva, razmišljanja da li otići ili ostati. Meni ne, ja nisam razmišljao, ali neki jesu. Imao sam jedan, doduše, moment, negde 2000-te, kada se postavilo pitanje, to bio neki ključni možda trenutak, interesantno, nije bio ranije, nije bilo 90-ih tih trenutaka, tad sam znao da ću ostati ovde. A ključni trenutak je bio 2000-te, pred sama, onaj 5. oktobar, kad se osetilo da je se toliko stislo sa svih strana, da može lako se desiti da ja prosto nijedan od tih svojih poslova koje umem da radim i kojima sam volao se bavim, neću moći da radim posle. Ako se ne promeni nešto 24. septembra, odnosno ono što se desilo 5. oktobra. I boga mi, imao sam ozbiljne dve ponude da odem u Sloveniju, da dobijem čak i državljanstvo tamo, slično Đorđu Balaševiću, kao što je on dobio, i jedno drugo, i to ne od slovenačke vlade, kao što je Đorđe dobio, nego od Dragana Sakana, koji je moj prijatelj i vlasnik Sačija u to vreme bio, koji je rekao, mogu da ti pomognem da tamo odeš bez ikakvih problema. A druga je bila ozbiljna ponuda iz Toronta, iz Kanade, gde sam dobio ponudu da radim u radiju njihovom, koji je onako jedna lepa institucija, tada bila, ne znam da li još postoji, pretpostavljam da postoji, i u kojoj bih se sigurno sasvim dobro snašao, s obzirom da je radijski posao nešto što mi nije strano, a drugo što je kreativan na onaj način na koji bih ja bio kreativan i ovde. Znači, mogao bih da radim sve što bih hteo. Emisije, reklame, šta god. Međutim, nešto mi je reklo da treba da pričekam još malo i da li sam napravio dobar odabir ili ne, nebitno je, ja smatram da jesam. Ostao sam i desile su se te promene i unele su mnoge nove promene posle toga. Nedugo posle toga je prestalo da postoji Indeksovo pozorište, igrom nekih drugih slučajeva, prosto tako da kažem.
došlo mu je vreme, kao svemu što dođe neki kraj logičan, i toj institucije je u jednom trenutku došao kraj, kao što će, evo, sad pre godinu i po dana doći kraj, i došao ovaj kraj i Pljižu kao takođe jednoj instituciji. Dakle, ja ne volim da prolongiram stvari za koje osetim u nekom trenutku da se bliže onom zasićenju i uslovnom kraju. Jel, uslovni kraj, ne mora kraj da bude kraj, bukvalno te neko otpusti da ti kaže ne treba da budeš tu, ili, nego slušam to neko svoje unutrašnje, taj unutrašnji jedan glas koji mi kaže pa, možda je ovoga bilo dosta, ajmo nešto drugo. Ali to je odlika onog vašeg drugog posla, vi se bavite advertisingom, vi ne znate samo prednosti proizvoda kog nudite, već mu znate i rok trajanja. I to je vrlo važno. Tako je. I volim da, kao što kad kupujem proizvode i uvek gledam datum, tako odredim ja neki okvirni datum i za stvari kojima se bavim u životu. Prvo zato što mislim da imam dovoljno tih sposobnosti ili talenata, kako god to nazvali, da se bavim mnogim stvarima, i zato ne želim se stalno bavim jednom istom stvari. Ako izuzmemo upravo taj advertising, koji je neka crvena nit koja se provlači kroz celu karijeru, zato što je, upravo zato što je dovoljno široko pojasno. I zato što je dovoljno rasterećujuće, jer je to kratka forma sa puno promena. Danas radite jedno, sutra nešto sasvim drugo, preko sutra treće, četvrto, peto. Ne može da dosadi. I fantastičan je stil, fantastična je vežba za mozak, za talenat, za skills, za veštinu, za koncept, za scenario, za muziku, za produkciju, za ekspresiju ispred mikrofona, za prezentaciju u krajnjoj liniji, za ubeđivanje klijenata i za biznis. Jer to je biznis, budimo realni. Mislim, to je na kraju krajeva jedan posao gde vi prodajete neku svoju sposobnost, uslugu, i s tom svojom mogućnošću pomažete ljudima da reše svoje probleme. Zato ja upitnik koji dajem klijentu kada dođe prvi put kod mene zovem marketinška anamneza. To je jedan upitnik od 17 pitanja koji klijent dobije i treba da ga popuni. Ja mu objasnim da je to nešto na osnovu čega će biti postavljena dijagnoza i napravljena terapija. Znači, taj malo doktorski pristup primenjujem, eto, ne samo u predstavi one stvari, nego i u ovom poslu. Jeste, to jeste zadatak, to jeste problem kome treba rešenje. Problem je znači da se nešto proda, da se nešto oglasi, da se nešto plasira kao proizvod. I jedina stvar koje se držim tolike godine, to je ne reklamiram i ne dam svoj glas i svoju ideju i za bilo čega u šta ne verujem. Zato se ne bavim političkim marketingom. Da. To sam ostavio za drugi deo emisije, ali vi ste se opredelili za smeh, vi ste se opredelili za komediju. U ovoj pesmi Wish You Were Here kaže Can you tell a smile from a whale? Dakle, da li nam je sada taj smeh neka vrsta vela da prikrijemo sve one nedeće koje nas tuku? Da li je nekad vama smeh koji prikazujete na sceni bio neka vrsta vela da ljudi ne primete ono što vas muči? Kako da ne? Mnogo puta. I u pravu su oni ljudi koji kažu da u svakom komičaru ima jedno zrno depresivnosti, jedno zrno mraka, čak bih mogao da kažem, jer bez toga ne bi moglo da bude ni smeha. Setimo se Čaplina samo, šta je ima u njemu, jel? A on je meni onako jedan uzor, model, bio uvek u umetničkom smislu, ne u ljudskom, nego više u umetničkom smislu. I bez tog malog jednog tamnog dela u svakom od nas koji se bavimo ovim poslom, ne bi moglo da bude ni onih svetlih, ostalih 99% ili koliko god toga svetlog. Dakle, moramo poznavati, mi koji se bavimo ovim poslom, moramo da poznajemo obe strane ljudske duše, duha, i da znamo da operišemo, što se kaže, i s jedne i s druge strane. Meni je uvek bio cilj i namera da se poigram, pod navodnicima, ljudskim emocijama. Po tim mislim da ih nasmejem, da ljude nasmejem, ali, Boga mi, i da ih nekad dovedem do granice, možda tuge, suza, gorčina isto. Priča za laku noć i u Pljižu posle onakvih pola sata ili 40 minuta smeha,
žovijalnog dela i tako dalje, upravo služila tome da spusti, da završi priču na jedan drugačiji način. Sve predstave Indeksovog pozorišta su imale urnebesnih sati 20 minuta i onda posljednjih 10 minuta je potpuno, što se kaže, pred spuštanje zavese ide na jedan drugi ton. I Voja Žanetić i ja smo jako voleli da tako završamo predstavu. Prosto, to su dve strane istog novčića, i smeh i suze. Ne govorim sad o suzama od smeha, nego onim drugim suzama. Da, da. I mislim da mora, svaki komičar mora, pravi, onako u duši komičar, mora da poznaje obe te strane da bi znao sa čim operiše. Da, mislim, imali smo slučajeve da vrhunski komičari izvrše samoubistvo, dakle, to je u Americi, dakle, šta je ono u njihovom životu, šta je iza scene. Ako mislimo na Robina Williamsa, na primer, to su neki sasvim drugi razlozi. Nije on izvršio samoubistvo zbog toga, on je izvršio samoubistvo zato, slučajno, baš sam detaljno o tome obavešten, on je imao ozbiljnu, ne mogu se setiti, vrlo čudno ime, Lewy sindrom, neku bolest mozga koja je vrlo slična Parkinsonu ili Alzheimeru, ali nije ni Parkinson ni Alzheimer, nego nešto mnogo gore, on to ostavlja bukvalno rupe u mozgu, tako da je on jako patio godinama, njemu je odlazio mozak, bukvalno, i on je zato otišao, nije hteo da muči druge ljude. Da, da, da. E sada, takođe, taj emotivni roller coaster, dakle, šta na kraju, ko je konačni efekat u publici, neko osjećanje čega? Katarza. Katarza. Uvek katarza i uvek to ljuljanje između, ta dramaturgija emocija, što bi se reklo, to je mene najviše inspirisalo kod Čaplina, ne samo kod njega, ali kod njega onako ponajviše, zato što sam voleo da pratim tu njegovu liniju umetničku i životnu, filmsku pre svega, dakle, i mislim da ta katarza je nezamenjiva stvar. Ako umetnik ili onaj ko pretenduje da bude to, ne može da proizvede to kod svoje publike, pitanje je da li ima dovoljno dubine da se time uopšte i bavi. Mislim da je to cilj umetnosti svake. Ne pretendujući ja sad nešto da pričam da je ovo što ja radim umetnost, ali možda je, ajde da kažem, u nekom smislu i primenjena umetnost, ima tu malo i umetnosti, ima tu i estrade možda, ima tu i čiste zabave, svega je tu ima pomešanog. Ovde kod advertisinga je to u pitanju jedna uslužna delatnost, gde dođu ljudi, naruče vam nešto što će da izleči njihovu uslugu ili proizvod, da pronađete u nekoliko reči ili u nekoliko rečenica da nađete rešenje za problem koji se zove proizvod za koji niko ne zna. Ili ne zna na pravi način. Ili uslugu isto takvu. I onda vi svojim duhom, a upakovano u neku struku, znanje, pomognete da to dopre do onih kojima je namenjeno do ciljne grupe. I naravno uvek malo šire, ja volim da gađam, što se kaže, sačmaricom, a ne snajperom, uvek malo šire da se te kampanje, ti likovi iz reklama i te reklame pamte i šire od ciljne grupe, jer nikad ne znate ko će sutra biti sledeća ciljna grupa. Možda onom kome juče nije trebalo to što ja tamo pominjem, sutra će mu zatrebati, pa je dobro da mu bude top of mind taj proizvod ili ta usluga. Catch all pristup. Yes. Sada takođe popularan, pored ovih stručnjaka. Ja sam uvek voleo tako da gađam. I zato je Indeksovo pozorište i sve ono što sam radio, u principu imalo jako široku publiku. Od dece do starih ljudi. I sve ono između. Ne kažem da su svi voleli sve što smo radili ili što radim danas i tako dalje, ali jedna dobra, fina većina to onako ume da isprati i da nađe nešto za sebe u tom. Politička satira. Kako biste je definisali na našim prostorima? Da li je to uvek opipavanje granica slobode? Da li je to ono čačkanje nekog zaspalog medveda? Da li je to... Šta je zapravo to? Zašto ste se opredelili baš za političku satiru? Pa, zato što je to počelo mnogo pre nego što sam znao šta je politička satira. Ja sam u nekoj svojoj 15. godini, 16. tam sam bio možda drugi gimnazije, imitirao u gimnaziji Tita. I onda... Još je bio živ? Da, da. To je bila neka 75. 6. godina, 7. Još je bio živ i još je bilo opasno igrati se s tim. To kad kažem opasno, to je vrlo relativna stvar u odnosu na opasnosti koje se danas
mogu, na što se danas može naići. Tada su opasnosti bile, jest postoja neka vrsta verbalnog delikta, nisi smeo ti tada tiraš, da pipaš u njega kao čoveka, u njega kao vođu i u Savez komunista, u Savez komunista možda pomalo i da, ali u njega sigurno ne, on je bio jednostavno sveta krava, što bi se reklo, u njega se ne dira. I imitirati njega u to vreme, to značilo je krišom među najbližim prijateljima, prijateljima svojih roditelja, mojih roditelja, tako da nije to išlo dalje odatle. Nikakve tu nisu bile javne priredbe gde ja govorim kao Tito, to nije ni moglo se zamisliti. Ali tad sam ja već počeo da pričam neke stvari, da komentarišem zašto nema više Jovanke u javnom životu, da nisam znao zašto je nema, ali smo konstatovali da je nema. I poslednje tri godine nije bilo nigde, nije se pojavila. Ona je bila žena zatočenica u to vreme, jer je on jednostavno jedne noći otišao. Odatle nije mogao da izdrži. I postoje knjige o tome i postoje svedočanstva, ali da ne ulazimo sad mnogo u te detalje. Ali tad sam ja već počeo se bavim tim vođama. Odnosno, tad su me zainteresovale vođe, da tako kažem. Posle sam pratio naravno šta su radile i ove druge svetske vođe. Ali me oni nikad nisu interesovali u smislu da bih ja nešto dočaravao njih. Bio on, ne znam, Napoleon, Hitler, Stalin ili bilo koji drugi od evropskih ovih, ajde, pozitivnijih vođa, da ih tako nazovemo, iz grupe pobednika, jel, prvog i drugog svjetskog rata. Nego su me interesovali naši. Zašto? Zato što je mene uvek zanimao ovaj ovdašnji mentalitet. I volao sam da vučem i vukao sam i vučem i dalje dosta svoje te kreativnosti iz našeg mentaliteta. I volim da se igram tim jezikom, volim da izlačim te izraze, da pronalazim način, dijaloge, bukvalno izraze, one koji se nalaze, koji se koriste u svakodnevnom govoru, i naravno da upotrebim, nekada iskarikiram, a nekada da budem adekvatan u dočaravanju nekih delova, da tako kažem, Srbije ili bivše Jugoslavije, jer sad govorimo o Srbiji, a ja govorim o vremenu kada smo se na taj način zavitlavali sa celim XU, odnosno tadašnjom SFRJ, dakle, i cela ekipa iz Indeksa, jest, i Stipe Šuvar, i Bosanac, i Albanac, i Makedonac, i Slovenac, i Spličanin, i Lala, i koga još nisam rekao, Šumadinac. Dakle, sva ta narječa smo svi mi u Indeksu svakodnevno koristili. Nažalost, danas više toga nema potrebe, jer prosto svi manje više smo upućeni na ove naše ovde, ali je to bilo veselje šaliti se na taj način. I omele su nas 90. da to primenimo i šire od... Tek smo počeli da radimo to na SFRJ nivou i krenuli su ratovi. Tako da su nam, recimo, nadrealisti su nam pobegli za par godina samo pre, mi smo se družili, ali oni su imali tu privilegiju koju mi nismo, da dobiju jednu neverovatnu priliku da rade na televiziji, na RTV Sarajevo. Da. Kad ste već spomenuli mentalitet, ono što kaže pesma What Have You Found, kad ste se bavili time, kakav je odnos našeg mentaliteta prema autoritetu? Pošto ipak vi u političkoj satiri prozivate i izazivate autoritet. Uvek. Meni je to uvek zanimljivo i to onaj autoritet koji je živ, zdrav i sposoban da bude autoritet, a ne bivši autoritet. I zna da uzvrati udarac. Molim? Da. I možda i zna da uzvrati udarac. Tako je. I u tome jest neka edge, neka ivica i neka opasnost, neki rizik ovog posla. I ja sam svesno u to ulazio uvek, vodeći ipak računa sve vreme da ne idem toliko ad hominem, što bi se reklo, na osobu, nego na funkciju. Jer mene zaista ne interesuju privatne stvari u kućama tih političara kad su oni u papučama. Sem kada hoću da prikažem državu kao u Brati mir ili Sveti ništa, kada su Slova i Mira u papučama. Da, to je nešto drugo. To je metafora za Srbiju. Ali privatne stvari me zaista ne interesuju. Interesuje me onoliko privatni deo ličnosti koliko utiče na funkciju na kojoj je konkretna osoba u tom trenutku, a koja pak ta funkcija utiče na sve nas.
I sa tim se igram. Zato verovatno nisam imao te vrste napada, hapšenja, prebijanja, pretnje. Nisam, zato što imam jednu meru, prilično izgrađenu meru u tom poslu. Volim da odem blizu ivice, ali ne volim da preskačem preko nečega, da se ode u banalnost, prostakluk, vulgarnost ili, kažem, prosipanje najintimnijeg ličnog. Ne, mislim da to ne utiče na javnu funkciju. A kad je reč o mentalitetu, evo, na primjer, 81. je verovatno ogroman procenat je bio za Tita, mada je bio pokojan, 91. ogroman procenat je bio za Miloševića, 2001. ogroman procenat za Koštunicu, 2021. ogroman procenat za Vučića. Dakle, opet neki fishbowl, opet se vrtimo u krug, a samo se glumci menjaju. Jeste. I to je neka naša, neki usud, ja ne znam kako to drugčije da nazovem. Nemam ja dobro mišljenje o tome kakva je budućnost ovdašnjeg društva, naravno ne kažem Srba i srpstva, jer ne žive ovde samo Srbi, nego, ali dominiraju i taj neki mentalitet jeste dominantan srpski. Ali nisam neki optimista. Više sam realista i gledam onako malo preko brda. Odavno vidim nešto što ljudi pojedini i kažu, a to je da mi idemo onako prema, opet zahvaljujući između ostalog tom mentalitetu i lošim posledicama tog mentaliteta na nas same. Time sam se bavio i u Nacionalnom parku Srbija i prosto se time bavim i u svemu satiričnom čega se dohvatim. Pa sad to se malo lakša humorističkim delom, onom komedijom, je li tako, prošara se komedijom da bi se lakše popilo, da bi se lakše sažvakalo, svarilo. Ali suština je ta da ovo ne ide na dobro i da ovo vodi jednom, nažalost, ne tako dalekom u budućnosti nestanku ovog naroda ovde, ako bude nastavio da ovakve vlasti, ne samo ovu poslednju, nego, boga mi, 3-4 poslednje vlasti, da neguje i da motiviše da mogu da vladaju, ajde, da im dozvoljava da tako vladaju nad njima, nad narodom, nad nama, to ne ide u dobrom pravcu, to ide u jako lošem pravcu, to ide ka jednom sklanjanju odavde, znači odlasku totalnom, migraciji ili nestanku. A nestanak ne mora da bude samo fizički, može da bude i asimilacija, može da bude okupacija, može da bude protektorat, može da bude milion drugih stvari. Može da bude i naravno može da bude i kako na silu, tako i taj mirni. Samo uništenje, samo nestajanje. Ja se toga u stvari najviše bojim. To je ono što Archibald Rice u svojoj knjizi Čujte Srbi, čuvajte se sebe, kaže i ja sam drugu knjigu, Nacionalni park Srbija 2, Polusmak, polusveta iz 2007. godine. Dakle, kad sam već dobro video šta se dešava tokom 2000-ih, a ona prva se odnosila na 90-te, ona je 99-te izašla, upravo i posvetio Archibaldu Rice-u i molio Boga da se neko seti da tu knjigu odštampa konačno u onom tiražu u kome ona treba da postoji. Do tad je postojalo samo jedno izdanje koje sam ja video, neka županija Šabačka eparhija, neka Šabačka eparhija, dakle, neka kombinacija crkvenog izdavača, tako nešto, koja je to izdala i meni je bilo jako žao što te knjige nema više na tržištu da ljudi mogu, danas je, hvala Bogu, ima dovoljno, samo je, nažalost, ne čitaju dovoljno. Jer kad bi je pročitali, shvatili bi da ovo što se nama dešava nije od danas, nije ni od juče, da je ovo sve Rajs kao jedan objektivni, hladni, a opet emotivni, sasvim dovoljno Švajcarac primetio, koji je voleo Srbe, primetio još 20. godina prošlog veka, znači pre 100 godina. Bio je sa nama kada nam je bilo najteže, sa nama pobedio i upravo on ima moralni oslonac da nam kaže sve to što je imao da nam kaže. Naravno, zato što je i doživeo razne neprijatnosti tokom tog post-pobedničkog perioda, šta je se doživao. Da, ali zanimljivo je da vi ste prihvaćeni, dakle, Indeksovci i ta pozorišna predstava igrana je, mislim, bezbroj puta. Milioni su vas gledali. Upravo ti milioni
deo ti, veći deo njih stane iza nekog autoriteta u tom, na tom biračkom mestu za, ta, za ovaj, tog dana i izabere tog čoveka koga vi ismejavate. Da li je to njima neka vrsta terapije, neka vrsta izduvnog ventila, jer vas nisu gledali samo oni koji glasaju za opoziciju? Tu smo sad kod posledica tog mog stava više decenijskog, anti-establishment stava, jer ja kažem, nisam bio ni hapšen, ni tučen, niti mi je prećeno, ali sam bio vrlo, vrlo uspešno, ne potpuno, ali vrlo uspešno i delotvorno odstranjen sa nacionalnih medija. Pošto je to, odgovor na to pitanje, mediji su ti koji prave to. Nema tog komediografa, nema tog satiričara, nema tog Nušića ili Domanovića, Lole Đukića ili Duška Kovačevića, koji može, Sterija, jel? Koji može da bude danas glasniji od nacionalnih medija, uzurpiranih. Od strane ove vlasti najviše, onih prethodnih nešto manje, ali ne baš mnogo manje, ali sasvim dovoljno manje, jer su imali, za razliku od ovih, oni su imali slobodne izbore i to je jedina stvar koja im se ne može spočitati. 2000-ih su postojali slobodni izbori. 2010. pa na ovamo, odnosno 12. na ovamo, više nisu. Jer da jesu, da bili kradeni, 2012. se ništa ne bi promenilo. Dakle, mediji, broj jedan, i mediji su ti koji, koji ne dozvoljavaju da ljudima da donose sobstvene zaključke. Odnosno, ide se na to da prosečan čovek mnogo lako može da bude izmanipulisan, medijski. I taj koji je to, do toga došao je u pravu. Statistika kaže svoje. Sasvim dovoljan broj ljudi postoji koji vidi šta se dešava, hvata se za glavu, čudi se kako ga opet glasaju ovoga ili onoga. A onda se dogodi to što se dogodi, onda medijskim pritiskom, plus, naravno, drugim perfidnim sredstvima, poklanjanjima, lažnim podizanjima penzija, šećeru u kocki, pomorandžama, lekovima, vitaminima i ostalim stvarima, ostalom galanterijom koja u predizbornom procesu se deli i delka, kako se fino i lako zaboravi, iskoristi se taj efekat toko košijeg pamćenja koji je definitivno nešto od čega mi volujemo, i, naravno, pobeđuju ti koji kontrolišu apsolutno celu medijsku sliku. I tako će biti dokle god je takva vrsta kontrole. Nažalost, to je tako. Dobro, zašto mu se onda smeju? Šta je posljedica tog smeha? U redu, smeje mu se, ali glasat ću za njega. Pa ne smeju se oni njemu. Oni se smeju, ako već pitam, pitamo mene zašto se smeju. Ne smeju se oni njemu. Oni se smeju meni što sam primetio nešto kod njega, pa sam to izneo kroz sebe. I uradio to na kreativan način. A ne morbidan, ne satanistički, nego kreativan, u krajnjoj liniji, dobronameran. Ne zlonameran, nego dobronameran. Dobronameran u tom smislu što ja ne želim zlo nikome. Ali želim da i meni neko ne želi zlo. Odnosno ovom narodu da ne želi zlo, nego želim da konačno neko ovom narodu ne samo želi dobro, deklarativno, nego da mu pomogne da dođe do tog dobrog, a ne samo medijski da mu pomogne da dođe do dobrog, ne samo deklarativno, kako što kažem, ne samo da neko prozove nešto zlatnim dobom, a da to u stvari bude kameno doba. Tako da, ne smeju se oni njemu. Oni njega vrlo ozbiljno gledaju, neki mnogi zabrinuto gledaju, ovi koji su malo stručni, a ovi se smeju ekspresiji, smeju se sposobnosti tih ljudi, među kojima se ja nalazim, da to ukažu, da vide, da i tome su se uvek smejali. Uvek su se smejali iskarikiranoj, manje ili više, nažalost sve manje iskarikiranoj, sve realnijoj, iskarikiranoj predstavi, pojašnjenoj manipulaciji od strane vlasti. Jer šta mi radimo? Šta satiričari u kombinaciji sa humoristima, jer pošto to stalno moram da razdvajam, a i da pomešam zajedno da bi se lakše popilo, rade. Mi u stvari uzmemo komplikovanu političku ili ekonomsku ili društvenu, ajde, situaciju i pojednostavimo je kroz svoj kreativni mehanizam
i vratimo je ljudima i predstavimo je kroz predstavu, kroz emisiju, kroz skeč, kroz vic, kroz imitaciju, kroz razne forme, kroz kolumnu, kroz... I to ljudi hoće, jer su željni nečeg za duh, kreativno, da pročitaju, da kažu, u što mu je ovaj rekao, vidi što je lepo napisao, vidi što je divna predstava, vidi što je ovo, što sam se slatko nasmejao, nasmejala, a u stvari kad vidi čemu se smejao i smejala, shvati da se smejao ili smejala izvođaču, umetniku, a da u stvari na samom kraju, i tome je služio onaj tužni kraj, gorki kraj, u stvari treba da se zamisli nad sobom, na sopstvenom sudbinom. Ima li toga efekta? Dakle, sadržaj celokupni krije upravo i to. Vi dok imitirate Aleksandra Vučića, kako uređuje emisiju, koja će kamera da ga snima i tako dalje, oni se ne smeju, kako ste ga vi dobro skinuli? Nego i toj poruci, hej, Aleksandar Vučić uređuje sve medije, ovo je sve namešteno, dakle, vi dekodirate njegovu manipulaciju. Pa to ja izvlačim. Izvlačim konkretno to šta radi i pojačavam. Tako, da bi bilo upaljivije. Stavljate, lupu stavljate, ali i to je neka vrsta političke poruke koje publika treba da shvati. Kako da ne? A smeh služi tome da s jedne strane vlast ne zna kako da odreaguje na smeh. Ove moderne vlasti, takozvane vlasti kasnog 20. veka, od kad postoje ti mediji, televizija, na primjer, ne tako uspešno mogu da kontrolišu ono što se nekad zvalo dvorske lude, tako na dvorovima, a kasnije ljudi koji su pričali istinu vladaru u lice, jer dvorske lude su u stvari, se zvale dvorske lude, oni nisu nikad bili glupi i ludi. Naprotno. Oni su bili potpuno suprotni, ali su se oblačili tako da bi bili što neviniji kada saopštavaju okrutne istine vladaru, koji pak opet je to slušao da bi shvatio šta narod misli o tome. E, danas tome služe neka druga sredstva. Danas tome služe ankete, istraživanja, društvene mreže, kamere iz Kine, znači surveillance, što bi se reklo. Sve to zajedno i naravno pretorijanska garda u vidu nekih specijalnih jedinica koje imaju velike pare da štite od kojekakvih vrsta, pa i fizičkog napada, te upravo vlastodržce. Dakle, sve se to promenilo, a u stvari ne sasvim. Nego je dovelo dotle da je smeh nešto na što oni ne znaju kako da reaguju. Ako mnogo ozbiljno reaguju na satiru pomešanu sa humorom, onda će dobiti, daj bre, šta se ljutiš, šta si suetanima, se ljutiš bre, pa pusti, smeji se i ti. Naprotiv, kad bi mogao svako od njih da nauči da se iskreno nasmeje tome, to bi bilo njegovo najbolje oružje. Nemaš oružje, ali odbrana, aj tako da kažem. Međutim, malo njih ima tu sposobnost da se samom sebi nasmeje. Oni sebe preozbiljno shvataju. Zato što je vlast ozbiljna stvar i zato što je opstanak na vlasti još ozbiljnija stvar. I onda oni ne znaju kako da reaguju. Oni lakše rešavaju ove koji ih ozbiljno napadaju. Njih je lako proglasiti da je za izdajnike, stare plaćenike i ološ i baš i bozuk, šta sve ne. Ove druge, pa ovaj našo izraz, ovaj naš trenutni vlastodržac, on kaže stručnjac. On je proglasio u stvari tu jednu reč koja znači zaista eksperta i stručnjaka. On je doveo do jednog pežorativnog značenja i on kad kaže stručnjak, on ništa dobro ne misli. Idemo na kratki blok reklama, onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Dobrodošli natrag u studio KTV televizije emisije Bez cenzure. Mićko Ljubičić, moj gost. Bavite se advertisingom. U jednoj emisiji objasnili ste razliku između marketinga i advertisinga. Rekli ste da vi napravite poruku kratku, jasnu, efikasnu, ciljanoj grupi da ovaj proizvod može da se ponudi, da dođe i da ta ciljna grupa kupi taj proizvod. Ajmo na političke poruke. Također ste rekli da se ne bavite političkim advertisingom iz najstrašnijeg razloga jer ne verujete nijednom... Ne verujete u proizvod. Ne verujete nijednu političku poruku, odnosno ne verujete nijednog političara. A sada, ako imamo ljude od nepoverenja,
Ako iza toga nema nikakvog sadržaja kome biste vi mogli dati efikasno opakovanje, opišite mi ovako stručna ekspertiza kao stručnjak. Stručnjak advertising vlasti i advertising opozicije. Kako oni pakuju svoje političke poruke? Pa nije to kratak opis. To je ozbiljna analiza. Mm-hmm. A ja to ne ulazim preduboko u analiziranje struke, zato što tu prave struke nema. A opet zašto? Zato što nema pravog proizvoda. Znači, oglašavanje je zamišljeno u svom izvornom obliku da se nešto što nije poznato da postoji, a možda vam treba, istakne. Možda ima 3 ili 4 toga, a ovo je najbolje, ali vi to ne znate, dok neko to nekom rečju, gestom, svojom pojavom i ekspertizom ili prosto svojom harizmom ne potpomogne da to izađe. Ovde imamo sve suprotno. U trenutnoj političkoj sferi, domaćoj, vi nemate dobrih proizvoda. Vi imate manje ili više loše proizvode i dokaza to je da je situacija ova kakva je trenutno, znači zbog takve vlasti kakva je, nekvalitetna, sa jednim jedinim ciljem da i dalje ostane vlast, po svaku cenu, da je loš proizvod. S druge strane, kako bi neko reklamirao ovaj drugi proizvod koji se zove opozicija, ja, kad bi mi neko dao taj zadatak da sad reklamiram opoziciju, ja ne bi znao zašto se uhvatim. Jer ja uvek tražim u toj svojoj marketinškoj anamneziji koju dam klijentu, postoji pitanje koje su vaše prednosti, koje su vaše slabosti, ko vam je ciljna grupa, koji vam je tržišni cilj, na kojoj teritoriji, za koje vreme, imali nekih ključnih reči ili elemenata koje mogu... Imate li neku poziciju, pozicijski slogan, nešto u 2-3 reči iza čega može da se stavi znak jednakosti, pa vi. Vi kad tako po toj analizi i po toj anamnezi, po takvom upitniku pogledate trenutnu društvenu političku situaciju, pa i društvenu, ali sad gledamo samo političku, vi možete da ostanete sa gomilom neodgovorenih pitanja tih ključnih, i automatski onome ko bi trebalo da napravi kampanju, bilo za vlast, bilo za opoziciju, vi onemogućavate da to uradi, jer nema dovoljno inputa, nema dovoljno elemenata, nema dovoljno goriva, municije, kako god to nazvali. Naravno, uz dodatni trud, mogao bi se naći, i kad su 2 ili 3 sasvim identična proizvoda, bila politička ili ne, ali svejedno, jedan od njih sigurno ima neku prednost, drugi možda ima neku drugu prednost, e sad koja je važnija u tom društvenom trenutku, to je veliko pitanje. Za koga je važnija? Za koju društvenu grupu? Da li je važnija za penzionere, za radni narod ili za decu? Da li je za muškarci ili za žene? Da li je za Srbe ili ne Srbe? Govorimo o Srbiji, je li tako? Pa nema samo Srba ovde. Da li za gradsko ili seosko stanovništvo? Da li za... Da ne nabrajam dalje, tako. Dakle, to su sve gomila pitanja. To se ovde rešava trenutno na nivou najdirektnijeg pitanja i odgovora, što predstavljaju istraživanja. Ta istraživanja se ovde od strane vlasti obavljaju dnevno. I to je samo po sebi je nenormalno da se to dnevno radi, ali to se ovde radi dnevno, a intenzivnije se radi, najintenzivnije se radi posle nekih nastupa vođe ili njegovih saradnika, uglavnom njegovih, je li tako, njegovih nastupa. I onda se sva ta politika, nazovimo je tako, a to je u stvari samo politika ostanka na vlasti, trasira prema tome. Šta će ključna ciljna, ne ključna, nego kritična masa da kaže. Kako će da oceni? Da li će biti za, da li će biti protiv? I u jednom ovakvom trenutku, kao što je ovaj, kad se ne zna šta će biti, gde je dogurao se do duvara i sa Evropom, i sa Rusima, i sa Kosovom, i
sa ubrzanjem svega zbog ove Ukrajine i potrebom da se od strane Zapada to reši što pre, a nemogućnošću da se u nemogućnosti da se takve stvari reše što pre, jer se ne rešavaju toliko dugo i jer se mnogo blokira sa raznih strana, mnogo je interesa sukobljeno tu, to onda ne pomažu čak ni istraživanja. I tu, ja ne znam tačno šta će ih rukovoditi, ljude koji o tome odlučuju. Ne bi bio u koži sada onoga koji je uzeo na sebe da odlučuje o svemu u našim životima tokom proteklih 10 godina, pa će Boga mi morati da odluči i ovo, sem ako se na neki način ne doseti da podeli tu odgovornost sa drugima i sa onima koji nisu doveli dotle, a kamoli da su na direktni način odgovorni za to što bi moglo da se desi. A mene zaista interesuje taj čitav proces, to sondiranje javnog mnjenja svakodnevno. Pa to, zamislite da vam gastroskopiju rade svakog dana, to je neverovatno. Da li je to njegova ideja? Da li mu je ideju tu neku prodao? Da li postoje neki board koji kao u onom studiju za rock grupu pa se nameštaju regleri, ovo kaže ovo sada, ovo potenciraj sada, ovako se ponašaj, napravi dramsku pauzu, kreni sa dobrim vestima pa završi sa lošim ili obrnuto. Dakle, sve se to radi. Sve fine tuning. Sve ovo nabrojano se radi na gotovo naučnom nivou. I to radi ozbiljan tim ljudi. Uh-huh. To je počelo sa nekim izraelskim stručnjakom i njegovom ekipom. To se nastavilo kroz različite savjetnike od Blaira, Guzenbauera i ko se tu nije bio, Schroeder, čak u nekim trenucima i tako dalje. Dakle, pa do domaćih stručnjaka, agencija koje rade za ta istraživanja na dnevnom nivou. I mislim da su to dovedene, ti mehanizmi opstanka na vlasti su dovedeni gotovo do savršenstva ovde. I izgleda tako. Da, jesu. Jesu i kao što su dovedeni do, ne baš savršenstva, ali do nekih krajnjih granica i mehanizmi banalizovanja svega što se zove opozicija, kao pojam. Da. Politika, kao pojam. A zašto ovo dvoje ističem? Zato što postoji ta fama napravljena da je opozicija neki ološ koji se samo trudi da dođe na vlast. Mm-hmm. Dakle, kad to svaki dan ponavljate narodu, on stvarno, pa na šta liči ta opozicija koja stalno dođe? A čemu služi opozicija nego da dođe na vlast, po Bogu? I onog trenutka kad vlast prestane bude vlast, postaje opozicija, isto tako. A politika, da je ovo političko pitanje, da se ono politizuje, ovo ono, to je isto dovođenje politike na meru banalne reči. Isto tako se desilo i sa rečju fašizam. Reč fašizam je dovedena do banalnosti zloupotrebom, korišćenjem u najpogrešnijem mogućem, ne jednom, nego više konteksta. Tako da su to sve stvari koje fantastično manipulativno deluju na ljude i vrlo uspešno. Jer opet, ne treba posmatrati ljude kao pojedince, treba ih posmatrati kao jednu kritičnu masu o kojoj se ovde radi. I tu se uvek preskače ono društvena elita u komunikacijskom smislu, ne obraća se. Svako onaj ko se oseti i kaže šta priča bre ovaj, ili šta ovaj drugi, ili ovaj, ili ova, šta priča, to samo znači da vi niste ciljna grupa. Tako je. To ide nešto preko vas, tamo nekim drugima koji kažu. Ali kako je moguće da 10 godina neko ne kaže, evo vraćamo se na vaš Pink Floyd, we don't need no thought control, we don't need tu vrstu edukacije. Kako je moguće da je ta vrsta anestetika toliko dugo efikasna? Mediji. Ja sam najuporniji u tvrdnji da ako imate medije i ako ih zloupotrebljavate, kao što i konkretno ova vlast zloupotrebljava, kao malo koja pre, u ovo dogledno vreme, Tito je isto zloupotrebljavao medije, sam s tim što je tad bilo malo medija, pa nije mogao mnogo da zloupotreblja, jer prosto kontrolisuje jedini medij koji je postojao, tako da je, kad kažem jedini, mislim jedna televizija, jedan radio relevantan i jedna relevantna ili dvoje novine. Ovo je potreba da se kontroliše apsolutno sve. Da se zapuši svaka pora.
I fantastičan je uspeh u tome. Mislim, fantastično je to da ovakva emisija, možda ne baš ovakva, ali neka emisija gde je više ljudi pa raspravljaju o ovakvim stvarima, a ne ovo samo ja, zbog mene ili vas, dakle, da se priča, debatuje na ovakve teme, ne može da bude na nacionalnoj frekvenciji. Jer kad bi mogla da bude neka takva emisija na nacionalnoj frekvenciji, onda bi mnogi iz te kritične grupe pa malo kritički je pristupili, da blago da kažem, ne kažem da bi promenili, okrenuli ćurak, ali bi rekli, čekaj bre, možda i nije onako kao što kažu tamo. Čekaj malo da razmislim, a ovaj što priča, ne priča ovaj gluposti. I ovog čoveka cenim, poštujem, nije ni on ovo izmislio što sad priča. Pa ima nekih podataka, pa ima nekih papira, pa nekih faktura, pa nekih dokumenata i tako dalje, pa nekih afera koje nikako da se reše, nikako da počnu da se rešavaju, a ozbiljno se nagomilavaju, sad već prelaze i na prste druge ruke, govorimo, možda ih je i dvocifreno već, govorimo o velikim aferama koje su se već namnožile u proteklih 10 godina, računajući, ajde da budem ovako blag, pa da kažem, od Savamale pa na ovam. Tu počinju ozbiljne afere, koje nisu ni načete. A koje kad bi se na pravi način otvorile i načele, voleo bih da vidim da se na nacionalnoj frekvenciji to prikaže kako treba, objektivno, ne opoziciono, nego objektivno, da pravi istraživački novinari iznesu ono što znaju, da pravi sudovi, pravi tužioci pristupe na tome na pravi način, se to istraži kako treba, pa da vidimo kolika će onda biti ta kritična masa. Da vidimo da li će se plebiscitarno izjašnjavati na izborima za onoga koji priča jedno, a radi drugo. Postoje li teme gde se ta ciljna grupa drastično smanjuje? Vaša majka je rođena u Prizrenu, ali ne možemo da kažemo da vuče korene sa Kosova, mislim da je... Ne, moj deda je bio vojnik, pa je... Više vezano za Valjevo, tako? Ali, eto, na primjer, šta je za vas Kosovo? Šta je za nas Kosovo? Šta je za Srbiju Kosovo? Šta je za Vučića Kosovo? To su sve različita Kosova. Eto, to. To nije ista teritorija, isti pojam uopšte. Siguran sam u to. I ne mogu mnogo da pričam o tome šta je za svakog od njih to. Ali da postoji nešto suštinsko vezano za taj prostor, za to istorijsko, kulturno, a suštinsko, to ne možemo da uopšte negiramo. Znači, mislim da se oko toga svi slažu. Ne znam ko se s tim ne slaže, ne znam koji liberal to treba da bude, pa da se ne slaže s tim. Dakle, tu postoji nešto pipavo, što bi se reklo. Blago rečeno. Ako ništa drugo, eto te bogomolje i ti manastiri, crkve i tako dalje, i istorijski gledano vezanost za taj prostor. Ali ne samo za taj prostor. Milan Stoprotić je pre neki dan pričao o tome zašto niko proširio priču na Makedoniju. Pa rekao, šta ćemo s Prilepom dole, šta ćemo s Kraljićem Markom, šta ćemo sa nekim bogomoljama dole, šta ćemo sa crkvom koja je to bila Srpska crkva, pa je sad Makedonska crkva i tako dalje, kako to ode. To su neka druga pitanja. Ali ako pričamo o samom Kosovu, mislim da se Kosovo zloupotrebljava dnevno. Već jako dugo i da je na mnogo nivoa se zloupotrebljava. Zloupotrebljava se na onom najčistijem nivou gde se prozivaju i pozivaju na ubogi narod koji tamo i dalje živi, što je nedvosmisleno tačno. Znači, oni koji zaista nigde nemaju da odu, koji nemaju rezervne domove po Srbiji, pa odavde mogu da kukaju kako vratite nam Kosovo, a možda su prodali za grdne stotine hiljada prethodne domove na Kosovu, pa pobegli u Srbiju, a traže nazad ono jer nemaju ugovor. Zna se da Albancima nije potreban ugovor, je li tako? On kaže, tvoja glava je moj ugovor, kad je to u pitanju, kad je platio neku zemlju. Pa do onih koji, dakle, od tog ubogog naroda, pa sve do ovih, kažem, koji se bore za Kosovo, i salonska borba, pa do političara koji ga koriste na najrazličitije načine. Ali ne pamtim ni jedan dobar način da ga neko koristi kao neki dobar način. Ne,
samo pamtim. I naravno, međunarodna zajednica koja je u jednom trenutku uzela i tekako učešća, koja je videla neki svoj interes, valjda ćemo jednom tačno saznati i koji tačno. Ja sam imao neku teoriju da su u nekom momentu zapadni, naročito Amerika, toliko je prosto navikla ljude da se da kao da Amerika mrzi muslimane po Bliskom istoku pre svega, da su morali da nađu neke muslimane koje navodno vole. I da pa su našli ove u Bosni. I da ti muslimane vole Ameriku. Jeste. Pa su našli ove u Bosni i onda su našli ove u Kosovu i onda su postali, kako mi volimo muslimane, samo dobre muslimane volimo, a ne loše muslimane. Tako da Kosovo je jedna velika muka i velika zloupotreba. I reći ću samo da sam od 83. sad će, evo, 40 godina ove godine, kako sam odglumio u prvoj emisiji Indeksovog radio pozorišta koja se zvala Boj za Kosovo. Eto. Ja sam bio car Lazar. I hoću da kažem, pa i na taj način me Kosovo prati 40 godina. Ne da sam se ja mnogo u ovom mom poslu bavio njim, nekako mi je suviše osetljivo da bih se time bavio. Imali smo mi pokojnog Petrućija koji je bio taj Albanac koji je to fantastično, jer on je rodom od Ozdo, pa je to znao, taj narečje, a mi smo malo imitirali njega, pokušavali njega da skinemo taj govor, ali nismo se mi bavili konkretno Kosovom. Mi smo se bavili iredentom sa Kosova, kao nekom paradigmom nekih koji bi da se ocepe, tako? Mala digresija, mada bih vas pitao, nastavio bih ovu priču o manipulaciji, ali da li ste podlegli, na primjer, tom, kako bih to nazvao, nije to već mentalitet, ali odnos Srba prema Albancima. Ipak je taj Rugova u vašoj prvoj predstavi bio malo, eto, i intelektualno ispod svih, i on ovaj pere zube pomijama, i tako dalje, da ne zaglavim ja u Surčin, i tako dalje. Dakle, ta jedan odijum prema Albancima, da li je on postojao stvarno tih 80-ih, da li ste možda podilazili i... Onda druga stvar, u drugom delu, odnos prema strancima, gde oni dolaze u bolnicu i gde nas tretiraju kao ono maloumne i tako dalje. Mislim da ta predstava, inače po mnogima omiljena predstava Indeksovog pozorišta, to je ta, ne ostavljajte me samog dok himna svira. Moguće je da je najslabiji deo u toj predstavi karakterizacija, odnosno upravo to. Kako je prikazan Rugova. Opet kažem, on je tu prikazan kao priglupi iredentista. To. Rugova nije bio glup. Nije nikako. Da li je bio iredentista, to je nešto sasvim drugo, jel? Ali nije bio glup, nije bio takav. To je bila jedna, ne samo taj lik. Svi smo u toj predstavi možda bili malo prekarikaturalni. Ali je koncept... Jer tu predstava, to je vrlo specifična predstava, nju smo pisali, nju je potpisao Saša Kovačević, ali nju smo pisali na probama, dobacivali, ubacivali i tako dalje, i ona se jako menjala tokom izvođenja. Ona nije režirana, nego je nabacivana. Ali je toliko jak taj koncept bio, šest panjeva, šest buktinja, šuma, naoružani ljudi, suprotstavljeni Drašković, Milošević, Marković, Šuar i Rugova. Dakle, nacije, ne sve čak nacije. Dante Čmarković. Dante, da bome, Ante Marković, rekao sam. Dakle, svi oni u šumi zvecka se oružjem, a ispred njih gori grb avnojski. Dakle, snažna je ta slika strašno, znači što sa tim krajem da oni svako zagrabi po jednu tu buktinju, pobegne, a ovaj na kraju Milošević kaže ne ostavljajte me samog himna svira i pobegne i on za njima u šumu. I naravno, ne zaboravimo deo gde smo izabrali da bi samo jedan mogao da dođe i da ih, da ne kažem šta da im uradi, da ih nauči pameti da budem blag i da se uvuče kao duh u onog koji je najautoritar, a najautoritarniji među njima. I to smo malo na silu, zašto baš u Milošević, pa zašto sam ja mogao da radim i Milošević i ovoga. Pitanje je, možda je on mogao da uđe i kroz Albanca, i kroz Tuđmana, i kroz, on je bio ipak njegov general, ili tako?
i kroz ovog Draškovića koji je bio isto neki, kažu da je pisao govore za Miku Špiljka i tako dalje. Dakle, nego prosto malo, malo smo mi tu predstavu, ja to vidim sa ove distance, iskarikirali. Ona nije realno stanje stvari. Ta sledeća, također sve su one iskarikirane, sve smo mi njih manje ili više karikirali, ali sve manje i manje, kako je vreme. Da bi onu poslednji oprošteni koncert koji ljudi nisu uspeli ni da vide puno puta, radili bez ikakvih kostima. Samo smo imali crne majice, kojima je ovde bio znak pitanja, sa zarezom. Ne sa tačkom, nego sa zarezom. Prilike, kad, šta će ovo da bude i da li će da bude gotovo, tako? To je veliko pitanje. Otud i zarez. Dakle, da je da sve manje i manje, ali ta prva je baš bila onako, ali eto, taj koncept je bio jak, to je bila stara Jugoslavija, osjećao se blizu nekakav raspad. Nismo mogli da znamo kakav tačno raspad, ko će tu biti pozitivan, ko će tu biti negativan. I mi smo malo bauljali kroz to tad. Sledeće godine smo bauljali na drugi način, jer smo se već konfrontirali unutar te zemlje, znači ono što je krenulo zveckanjem oružja, sad se pretvorilo u otvoreno puškaranje i to je ta ludnica koju smo Voja i ja predstavili na onaj način kako smo u Istočno od Rajha predstavili, pa i taj naziv Istočno od Rajha, je li tako? Znači sve smo bliže nekakvom paraleli nekoj sa Drugom svetskom ratu, sa Rajhom, sa nacizmom, sa pojavama koje do tad nisu dugo bile tu, nisu postale i upakovano u jednu lepu oblandu ludila. Da je u stvari krenulo ludilo. A onda kad dođu sankcije kreću rezervat, jel tako? Sve su te metafore tačnije posle i sve su malo i svedenije. Pa posle ide predstava u stanu, jel? Mira i Sloba, Brati mir, pa Svetili ništa. Sad svodimo metaforu na kućni ambijent, a u stvari opet na državu. Za šaku glasova kada se ovaj seli na dvor. I oprošteni koncert koji je sveden na onih 20 i nešto songova gde mi pevamo u stvari, opraštamo se, dajemo oprost i molimo za oprost. To je neka linija koju smo otpratili, a istovremeno i odgovor na ovo pitanje da li je baš najbolje prikazano. Pa verovatno nije, ali eto, nekim čudom tu predstavu najviše vole ljudi da gledaju. Da, apsolutno, pa to je bio mega hit i u bivšoj Mnoge su se kasete poderale. Verujte mi, na mom videorekorderu barem dve. Ali takođe, eto, u drugom delu, samo u kratkoj rečenici se ovaj Šešelj zamišlja kako ovaj, mislim, Zloboleon jedno parče dao Šešelju ovaj konja da se prošeta. Naočave, uzjaho si ogradu, konj je ovamo. Živa ograda, pa mu se učinilo. Da bi u trećem delu Šešelj bio lik zajedno sa Šešeljetu i Slobine. Da, zajedno sa Bulatovićem, jeli? Najteže nam je bilo da nađemo tu metaforu, tamo daleko je sunce, pošto smo ja pisali Istočno od Rajha, tamo daleko je sunce, Brati mir, Svetili ništa. Za šaku glasova je pisao Jugoslav Ćosić, uz saradnju Vlade Aleksića i mene. I oprošteni koncert sam ja pisao te songove, a Voja mi je mnogo pomogao oko onog lika Petrućija, koji je pandur, koji je tu smetao. Ali na inteligentan način, mislim. Na inteligentan konceptualno način. Dakle, da, najteže nam je bilo pronađemo tu metaforu. Mnogo smo odumali. Po 2, 3, 4 meseca je trajalo traženje forme za narednu predstavu. Mi celo leto smo provodili u traženju forme, kako predstaviti sa 4-5 ljudi na sceni, bez neki mnogo rekvizite, mnogo scenografije i tako dalje, s jednim rikvandom i nekoliko stvari tamo, i nekoliko kostima, kako predstaviti političku i društvenu situaciju. I kad smo nabasali na rezervat, kad su nam te sankcije otvorile put ka rezervatu, ka crvenokošcima, komunčima, srbendijancima, Cowboy Jimmy Panić koji se pojavljuje, je li tako? Šesta konjica koja je tamo u daljini. Da, šesta konjica. Bulatović kao posebno pleme, crnogorci. Tako je, Hijabulata. Dakle, Slobinetu kome kad skoči Šešelj u krvi postaje Šešeljetu i tako dalje. Veliki vrač, Dobrica Ćosić. Veliki vrač, Kobrica koji u stvari sve to kuva u svom loncu. Naravno, ne tad koliko je kuvao 60-ih godina kada je bio rodonačelnik tog nacionalne linije u tadašnjoj Jugoslaviji i tako dalje. Dakle, kad se nađe dobar koncept, on se otvori sam. Onda se stvore i likovi sami, sve se to odjednom otvori. Kad je pravi, onda se on otvori.
Meni je sad, današnji koncept, ako se sećate, Aleksandra Vučića, kako se obraćao svojim glasačima za vreme korone, znači onih 1000 televizora, a on sam govori, dakle, u toj formi. Dakle, da li bi danas bio neka vrsta Matrixa ta forma, jer zaista ljudi, on je otprilike kao agent Smith, želi da svi postanu kao i on, a stvorio ga je neko drugi, na primjer, mašine su ga stvorile, pa možda taj spoljašnji faktor je jedini izlaz naš iz tog Matrixa. Pa lepo, nisam razmišljao o ovoj metafori, ovom našem domaćem Matrixu, ali inače smatram da je taj Matrix, da se malo odarimo od Aleksandra Vučića možda za moment, taj Matrix je duboko filozofski film. Absolutno. Znači, prvi deo, pre svega mislim na prvi deo koji je poenta svega i možda je mogao da bude dovoljan samo on, iskreno rečeno. Ovaj četvrti sam čak i počeo da gledam i nije imao lošu ideju, ali nisam uspeo da ga dogledam, posvetit ću mu neko vreme. Ali prvi deo je bio čista filozofija i ima nekoliko nivoa. I ja bih volio da kažem da i ova ovdašnja politička filozofija ima više nivoa, ali bojim se da nema. Mislim da je jednostavna i vrlo delotvorna i svodi se na princip štapa i kanapa. Šargarepe i štapa, pardon. Onako kako se prema nama odnosi Evropska unija ili međunarodna zajednica, kako god to nazvali, sve što nije Kina i Rusija, znači i ove dole afričke zemlje, znači Zapad, tako da kažemo, sve to ova vlast radi svom narodu. Ucenjuje ga, reketira ga, potkrada ga, laže ga, prolongira, obećava, pa ne ispunjava i tako dalje. I naravno, kao što to našu vlast iritira šta im radi, jel? Ovaj tamo Zapad, tako i nas koje o tome uopšte pričamo i ko nas to interesuje, koji nismo ubijeni u pojam, iritira šta nama radi ova država. I tragično je što je ovde došao taj trenutak, nije baš ni tako skoro došao, bio je 90-ih, pa je se na trenutak nešto malo izbledeo, pa se opet pojavio u još blještavijem mraku. Taj trenutak da se vi osjećate kao neko ko ima sposobnost, ima vredanje, radanje, talentovanje i osuđenja propast zbog toga u ovoj zemlji. Jer ovo nije zemlja tih vrednosti. Ovo je zemlja antivrednosti, ovo je zemlja oportunizma, udvorištva, klanjanja, aplauza vođi, sklanjanja dlaka sa revera vođe. I to je dovedeno do takvih granica da to uopšte ne moram da kažem. To se vidi svaki dan. Svaki dan se vidi šta se ovde nagrađuje od strane tog vrha, tog vođe, konkretnog čoveka. Šta se, kakvo ponašanje se nagrađuje, a kakvo ponašanje se sankcioniše. On je to doveo do krajnjih granica. Mislim da nema dalje. On ostaje jedino da fizički uklanja ljude koji mu nedovoljno tapšu, onih trenutno funkcija, sklanja, pomera, razrešava i tako dalje. Nikad sasvim, nego ako mu trebaju, tu su oni za buduće neke funkcije, jer sasvim dovoljno ne znaju da rade ništa, da mogu da budu bilo šta. A ako baš ni to bilo šta ne znaju da rade, onda mogu budu ambasadori. Što je uvek zgodno, je li tako? I držeći taj polusvet u pripremi, u mogućnosti da bude na nekim odgovornim mestima, održava se jedno konstantno obespravljeno, znači nema u ovoj zemlji pravde i prava, nema poštenih izbora, nema iskrenih debata, nema razgovora, nema dijaloga, sve se svelo na prostakluk, na vulgarnost, na najniže strasti, to se i tekako podgreva na ovim nacionalnim televizijama i komercijalnim, i negira se sve što ima iole drugačije mišljenje od ovog mišljenja koje je uz vlast. Ne vidim da može mnogo dalje da ide, kažem, odatle. Doguralo se do savršenstva u tome. Matrix je kombinacija i Ničea i Biblije i višedimenzionalni pristup, ali na kraju
imate mesiju koji gine da bi se taj virus otklonio. Da li, mislim, šta je potrebno da se dekodira taj matrix? Kombinacija spoljašnjeg uticaja i nekog domaćeg mesije koji bi se žrtvovao da bi se ovaj dekodirao ne sistem ili... Ne verujem odavno u domaće mesije, verujem u nešto drugo, da će se ova situacija razrešiti kad bude izgledalo da najmanje izvesno da će se razrešiti i na način na koji i ne sanjamo da će se razrešiti. Mm-hmm. Dakle, mnogo je logičnije da se ovo uruši u samog sebe, da implodira ovakva vlast, jer ne može večito da traje. Mnogo je otišla u brojnost, mnogo je otišla, kad kažem vlast, mislim na stranku. Da, da. Mnogo je otišla u masovnost. Od tako jednog velikog broja mora da bude i mnogo nezadovoljnih, mora da bude mnogo frakcija, mnogo pravaca, mnogo različitih razmišljanja. Tih nezadovoljnih može da bude samo sve više, ne može da bude samo manje, sve više. Treba to uhlebiti, treba to nahraniti, treba to obezbediti posao na kome se ništa ne radi. Treba se učlaniti, pa biti privilegovan, a ne može beskrajno to da ide. Znate, ni Savez komunista nije svojevremeno koji imao manje članova nego na SFRJ nivou, nego Srpska napredna na srpskom nivou, pa nije mogao da uhlebi baš sve svoje, a imao je sasvim druge neke kriterijume za primanje. Ovde su kriterijumi sasvim drugi. Znači, ako me voliš, znači da ćeš dobiti člansku kartu i automatski si ušao u klub. Kratki predah, a onda završetak emisije. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama emisija Bez cenzure na KTV televiziji. Mićko Ljubičić, moj dragi gost, dva kratka pitanja. Rekli ste, do 2012. imali smo slobodne izbore. Ja bih dodao, imali smo i mirnu predaju vlasti. Tako tri je. Puta su se smenjivali, dakle, DS, DSS. Da, zahvaljujući slobodnim izborima. I to su neki recidivi petooktobarske revolucije. Ako sada nemamo slobodne izbore, verujete li u mirnu predaju vlasti? Ne. Ne. Ja za sad ne verujem uopšte u predaju vlasti. A kamoli, u osnovnom, vlast sama kaže nema predaje. Na što ona misli? Ja se bojim da između ostalog misli nam nema predaje vlasti. Predaja nije opcija, da bome. Na tome ne vidim kako, zato što oni imaju jako uporište u tim mislima koje glase vrlo jednostavno. Oni, bivši koji su pokrali vas, ne smemo dozvoliti da se vrate ni po koju cenu. Šta to znači, to samo oni znaju i zašto se to oni spremaju. Evo u svetu Volodimir Zelenski, dakle isto satiričar, komičar i tako dalje, predsjednik jedne države. Imate li vi političkih ambicija? Ne, i nikad ih nisam imao. Nikakvih? Iako sam imao više ponuda za tako nešto, osim tog poziva na politički, bavljanje političkim marketingom, imao sam neke pozive i nisam želeo ni da prisustvujem tim sastancima sa takvim pozivima, ali toliko su bili uporni neki ljudi da sam na kraju otišao, znajući kako ću, da ću sa tog sastanka izaći sa istim mišljenjem pre toga, zato što prosto toliko je to sa druge strane onog oni bilo kakvih mojih ambicija životnih, da što možda ne deluje logično, s obzirom da se to bavim time sve vreme u svom satiričnom radu, ali nije isto posmatrati i na kreativan način analizirati, komentarisati, ukazivati. Mm-hmm. Ukazivati, to je možda i najvažnija funkcija te satire. Ukazivanje, možda nekima koji ne mogu da jasno vide šta se dešava, pa onda je to ono, transformacija toga u nešto kreativno i pokazivanje, ukazivanje šta se to u stvari, šta vam se u stvari dešava. Pa oni koji hoće se smeju s tome se smeju, oni koji hoće to ozbiljno shvate, oni to shvate sa ozbiljnošću. To me je interesovalo, da. Ali da ja budem tako, pre svega, ja spadam među one koji ne žele da se bave nečim što ne znaju da rade. Ja neću da se bavim ničim što ne znam da radim. Ako, druga stvar, da li sam nešto završio školu za nešto, pa to radim na osnovu toga. Ima mnogo onih koji su završili škole za nešto, pa ne znam da rade to. I ima onih koji su radili poslove u životu zato što su se autodidakti, jer su se sami naučili tim poslovima, prosto su talentovani, bili oni sportisti, bili oni preduzetnici, bili trgovci, bili čak i političari. Imate bogom dane, talentovane, rođene političare, ljude koji su rođeni za taj posao.
koji su bogom dani, baš tako rečeno. Pogledajte jednog, vratimo se u Kemala Ataturka, pa malo nek prouče ljudi ko je bio Kemal Ataturk i šta je uspeo za nepunih 10 godina manje da uradi od one Turske. Gde je Turska bila pre Kemala Ataturka, gde je bila poslije toga. Pa da vidite šta znači kad je vođa rođen za nešto, kada ume, kad ima snage, kad ima ambiciju, kad ima jasan cilj i kada želi dobro svom narodu. Mm-hmm. To je primjer. Zašto je rođen ovaj naš vođa? Ne znam. Ne znam, to moramo da sačekamo malo da istorija... Neke stvari mi ne možemo sad da kažemo. Moramo da sačekamo da se neki procesi završe, pa da donesemo nekakve zaključke. Nije uvek pametno donositi finalne zaključke u toku same utakmice, što se kaže. Možemo mi da reagujemo, kao što sam ja jedan od tih koji reaguju, i na te sezonske ili mesečne ili nekad i dnevne stvari, ne na dan za dan, ali u smislu dogodi se nešto jednog dana, pa je dovoljno upečatljivo da bude prikazano i da paradigmatičan primjer bude slučaj, jer su prosto takav, ali ne može to da oceni celu jedno doba vlasti, jedan period vlasti, jedno... U ovom slučaju mi se ovde bavimo vlastima koje opstaju po 10 godina. Vidjet ćemo, posle Tita su svi ostajali po 10 godina, vidjet ćemo da li će i ovo biti taj slučaj ili ne. Možda će ovo biti malo drugačiji slučaj. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Molim. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje.